Do nesreće je došlo kada je 40-godišnji MT iz Žablja zbog neprilagođene brzine i pod dejstvom alkohola izgubio kontrolu nad automobilom i prešao u suprotnu kolovoznu traku. Nakon toga automobil je udario u drvo, potom u parkirano vozilo i prevrnuo se na bočnu stranu. Putnica je preminula na licu mesta, a stepen povreda dvoje putnika i vozača još se utvrđuje. Novosadska policija je po odobrenju nadležnog tužilaštva odredila meru zadržavanja do 48 sati vozaču, koji se tereti da je izvršio teško krivično delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja.